Dobroveče i dobrodošli na Blitz televiziju. Večeras imam veoma interesantne goste. Njih dvoje uticali su na vizualne identitete brojnih pevača i zvezda koji su svoje početke imali 90. godina prošlog veka. Naša prva gošća je Goga Grubješić, prva stilistkinja Cece Ražnatović, ali i brojnih drugih zvezda. A naš drugi gost je Dejan Milićević, čovek koji je snimio, sada ćete ostati u šoku, ali preko 160 spotova tokom karijere koja traje više od 20 godina. Verujem da oboje imaju veoma interesantne priče za sve nas. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Gogo. Dobroveče. Izvinjavam se, jako su mi malo hladne ruke, ali... Dobroveče, neki. Izvod, smesti se. Prvo da vas pitam, jeste pratili show, šta mislite, kako vam se dopada? Koje su prve reakcije? Ja jedino što sam pratila, to je onako vidim najave na portalima i u Blicu, ali još nisam gledala, ali poznavajući Cecu, mislim da je to jako gledano, jako zanimljivo, jako duhovito i da ljudi jako vole. Šta ti misliš, Žeki? Svetsko naše, interesantno, zanimljivo. Tu nema greške. Sa Cecom ne može da se omane ni u kom slučaju. Šta mislite? Nije bio potreban, da kažemo, jedan serijal, jedan show ili nije bio potreban? Zašto da ne? Zašto da ne? Mislim da je odlična ideja. Ako je to ideja Sretena Radovića, on je to fantastično osmislio. I kad sam videla da se još zove i Ceca i Deca, to bi baš bilo duhovito. I Deca su interesantna, lepa i sve dobro. U našem društvu i na našoj estradi mnoge osobe nemaju opravdanje za postojanje. A šou Cece i Deca i tekako ima opravdanje za postojanje i treba da ga bude i to je potpuno normalno da kod takve zvezdetine kako je Ceca postoji takav šou. E, ja sam morao da vas pitam. Gogo, kako ste vi upoznali sa Cecom? Taj prvi, da kažemo, početak i susret. Moje prvo upoznavanje sa Cecom je bilo radno, da tako kažem. Mene je Bani Stojanović, tadašnji Cecin menadžer, pozvao, da li je to bila 93. ili 94. kad je bio koncert na Tašu. Treća. Rekao mi popodne, dođi da napraviš styling Ceci za koncert. I ja sam... Bila nepripremljena, jel kako sad da tako uradim nešto zahtevno, ali mi smo se upoznale dva sata pred koncert. Ja sam donela šta sam imala svoje i ostalo smo napravili na licu mesta. Poslije ćemo gledati te snimke sa Tašmanja 23. godine. Ali tako smo se upoznali, međutim, Ceca je toliko slatka i prijatna i srdačna. Da, kao da smo se znali duže. Mislim, vrlo je laka išla saradnja odmah od starta. A ti, Deki? Pa, potpuno je neverovatno poznanstvo sa svim ljudima koji su nekada bili u PGP RTS-u, zato što sam prva osoba koju sam radio uopšte sa estrade je bila Ekstra Nena, koja je pobedila na izboru za pesme Euroviziji. Naravno, tada urednica u PGP RTS-u je bila Lidija Habić, koja je bila oduševljena sa mnom kao mladim fotografom i preporučivala me pevačima iz PGP RTS-a u to vreme. I siguran sam bio da će doći jednog dana i Ceca, znači bila je Ekstra Nena, pa je bila Zorica Marković, pa Slavko Banjac i eto, desila se i Ceca. Kako je gledao taj prvi susret? Mnogo lepo. Znaš kako, Ceca je blizanac u horoskopu, ja sam isto, tako da nekako ona je pozna Škorpija, pozna Krak, tako da mi funkcionišemo kao jedan. Dobro, a anegdota kako je izgledala, možda mu opišeš malo? Pa, meni je mnogo bolja anegdota sa prvog slikanja. Jer je ona tada počela se zabavlja sa Željkom i žurila je na sastanak i trebalo je što pre da završimo to slikanje. U ostalom, Goga zna, slikali smo na garaži na Obilićevom vencu. Trebalo je, ja sam inače poznat kao Brzi Gonzales, ja to završim za čas, odradim i slikanje i sve i nikoga ne smaram, ni moje klijente, ni sebe. I stvarno smo brzo radili i u jednom momentu je trebalo da se zaliže kosa. Goga je rekla sad da ona treba da ima zalizanu dugačku kosu, a Ceca otišla na kratko. Kako, gde, mi smo na motoru, čuvene slike, na garaži, na Obilićevom vencu. Sad bi trebalo da se kod Ilje Prizrake vratimo u salon pa da se to zalizuje pa sve. Ona kako je bila u žurbi, kako rekao, kaže, Dekice, pa evo voda. I kako voda, Ceco, mi na garaži, gore barica, čista, kišnica, čista, ali
u barici, kako da ti objasnim, na vrhu garaže. Kaže, pa evo voda, sad ćemo da se zaližemo. Kaže, pa ne dolazi u obzir kako je to. I tap, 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 ruke u baricu, tap, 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 kosicu zalizali, dodali ekstenšene. Tako da svaki put, svako naše snimanje je, da kažem, krasila neka fantastična anegdota koja će ostati za sva vremena. Čekaj, 93. četvrta godina su bile ekstenzije za kosu, sve. Da, Lilja imala to tada. Ceca je prva koja imala nadogradnju. Miki Panjković je stavio prvi nadogradnju. To je prva nadogradnja u... Tad smo bili, valjda, Srbije i Crna Gora. Nismo, Jugoslavija. Srbije i Crna Gora je bila tek posle. Dobro, šta god da smo bili, ne sećam se, ja sam iz doba neolita, šta god da smo tada bili, prva extension je donet, specijalna neka devičanska kosa sa ne znam kog ostrava je doneta, da se stavi njoj, to je bio prvi, da kažem, extension, a Ljilja, pre toga Ljilja Frizdeka je donosila te nastavke za kosu i mi smo njoj stavljali, tada kad smo slikali na motoru, Goga osmislila da ona ima Dolce & Gabbana čipkanu, haljino, tako? Da. I da ima zalizanu kosu. I da se slika na Harley Davidson. Ja sam imala neku ideju da je tako slikamo, da izmestimo iz njenog ambijenta, da je slikamo zato što ona može da iznese više stylinga i više različitih, da kažemo, stilova, promjena. I onda sam mislila, ajde, da je stavimo na Harley Davidson, čipkana duga haljina i čuvena Ljilja, naša prijateljica frizerka, da joj napravi frizuru. Mislim da je Ljilja ta došla, da je Ceca zvala da dođe i Ljilja je bila nepripremljena isto i došla, imala je dve neke špange u džepu. I samo je tako stavila i to je... Pričustila, ali nije imala čime da zaliže. Da, čime zaliže, onda smo s tom baricom, ali su nastale fantastične fotografije. I taj photo session i taj styling, mislim da je jedan od boljih, eto, nešto smo mi to radili, ali evo može i publika da kaže jedan od... jedan od boljih stylinga. Čak i Ceca govori da je to jako dobro bilo. Me se zanima, Gogo, u trenutku kada su, da kažemo, sankcije 90-ih, kako je bila teška godina, gde vi nabavljate stvari? Gde nabavljate te, da kažemo, sve firmene stvari, Versace, Dolce & Gabbana, gde ih vi nalazite? Pa mi smo se tih godina zaista jako puno snalazili oko svega. Mislim, rezultate su bili jako dobri, ali iza scene i ono kako smo se mi dovijali do tih rezultata, bilo je jako zanimljivo, duhovito. Većina tih stvari koje ti zamisliš, tad recimo smo mi jako gledali, MTV je bio jako popularan i naravno ti uvek imaš neki pandan u nekoj zvezdi, u nekom stilu ili imaš svoj vlastiti već viziju kako nešto treba. A sad da ti to nađeš, ti nemaš butika da ti to nađeš, zato što su sankcije i onda najviše ti se poslužiš ili u vlastitom ormaru ako imaš ili od prijatelja. Meni svi moji prijatelji su meni pomagali za sve moje stylinge i tako da smo se tako snalazili. Koga ste radili vi od zvezda? Ja sam, moj početak, kažem, eto, nisam ni imala neke početke zato što sam počela sa spotom Montenegro zove tebe, zove mene. U to vreme sam radila na trećem kanalu kod Stanka Crnobrnja i Pece Popovića i oni su radili spot za turizam Crne Gore, Montenegro zove tebe, zove mene, sa Bajagom. Tako da je moj početak Bajaga, eto, to i nije neki mali početak, je li tako? To je veliki početak i zatim sam ja sama srela Džeja u Sava centru i kako sam videla spot da si moja devojčica, onaj na pijaci. Ja sam se s tim toliko oduševila da kad sam srela Džeja, ja sam rekla, e, ja bi tebi radila styling. A on gleda u mene i kaže, Lavice, kao šta? Ja ponesem maramu i minđušu od kuće i on to sutradan proba u Sava centru. To je bilo nekoliko dana pred njegov veliki koncert na sajmu i njemu se to prirodno dopane i on se u tome pojavi pre 30.000 ljudi. To je bilo oduševljenje i Jay mene onda odvede kod Marine Cucaković i dalje sam ja radila... Dalje istorije, dalje sam radila sve pevače Marine Cucaković. S nama večeras Sara Krajnović i Ivan Mirković koji će nam učiniti da ovo večer bude dodatno zabavno i zanimljivo. Leave.
lipi grozdi srca moga, puni vina njegovoga, a on neće doć u jematvu. Bokur mora, bokur neba, kamen cvita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Stavi kap ljubavi. Malo mi za sreću triba da me zove moja lipa, da mi kaže zlato moje, lipe use te njega je duša sua, kaj maslina bez uja. Bez njega je duša sua, kaj maslina bez uja. Sad idemo na jedan veoma zanimljiv deo u emisiji. Komentarisat ćemo spotove i stajlinge tokom, da kažemo, Cecine karijere. Deki, ja znam da si počeo sa pesmom Fatalna ljubav. Ljubav fatalna. Da. Kako je to bilo? Kako je došlo do toga? Dolazi Ceca kod tebe i kaže, ja hoću snimiti spot za Ljubav fatalnu. Pa, meni je tih godina definitivno Madonna bila inspiracija, jer ove mlade generacije ne mogu to da shvate. Ti nemaš... Zemlje pod sankcijama, nemaš društvene mreže, nema interneta, nema ničega. Znači, sve što imaš je MTV koji možeš da pratiš možda kod nekoga koji ima satelitsku antenu. Čak i satelitska antena bila luksuz. Ja se sećam, ja sam išao kod čuvenog Zvonka Frizera u Balkanskoj ulici da bi gledao sa VHS kaseta nasnimljene spotove sa VH1-a, sa MTV-a, sa ovoga, sa onoga. Jedno što je dolazilo kod nas je neki Bravo koji si imao da kupiš nemački, gde si imao postere zvezda i gde si video šta se radi. Znači, potpuno jedna neshvatljiva, Vogue si mogao da kupiš, Elle, Vogue, sve te modne časopise iz kojih smo se edukovali, videli šta je u trendu, šta je novo. Znači, neko ko je današnja generacija, on ne može da shvati koliko smo mi bili hendikepirani u to vreme da vidimo šta je u trendu i šta je novo. I onda, naravno, hvala Bogu, mene majka tako vaspitala i tako me odgajala. Ja sam od malena u inostranstvu, znači bukvalno mene mama svakog vikenda vodila u Trst kada smo bili, kad sam ja bio dete. Ja sam navikao da idem i često sam odlazio tamo i to mi je pomagalo da, što se kaže, budem u trendu i da ta moja neka vizualizacija bude različita od vizualizacije ljudi koji su tada u to vreme radili spotove. I eto, desilo se to da je... da je odgovarala, da nam se poklopila energija i da sam eto, imao inspiraciju da Cecu napravi malo drugačije nego što ste tada snimali spotovi. Sve je bilo ili na nekoj lokaciji, ili u nekoj prirodi, ili pored nekog mostića, ili tako sve nešto boring, boring, boring. E onda je meni napala na pamet ideja da to bude malo Benetton, da to bude malo MTV-erski, da malo sada, bude seksi. Da, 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 da. I kao što uvek smo govorili, ona treba da bude sofisticirano seksi i to je kod mene Ceca, mislim, kod mene na mojim fotografijama i mojim spotima. A ja ću imat nešto da kažem vezano za... Da, ovo je naravno jako loš kvalitet slike, jer tada je to išlo na... To je sad već sve, da kažem, izbledelo od starosti, ali je mnogo zanimljivo, interesantno, jer je tada... vola Cece da menja i perike i staringe. Eto, to je Ljiljina, da. Naša prijateljica, frizerka Ljilja, je također bila jako bitan deo tima.
A vezano za Fatalnu ljubav, samo kratko da kažem da se ta pesma i cela ploča zove po jednoj, da kažem, mojoj emotivnoj situaciji. Ja sam tad bila fatalno zaljubljena u jednog čoveka, mladića, nije bitno tad. I mi smo se, Ceca, ja i Marina Tucaković, stalno nalazili kod Marine i mi smo tu se mnogo smijele, prepričavale situaciju. I Marini Tucaković, svaka naša situacija je bila inspiracija za neku pesmu. Tako da je Marina napisala Fatalnu ljubav iz moje te emotivne situacije, gde sam ja rekla, pa volim ga i kad je u Parizu i Njurku i tamo i ovamo mi je blizu. I tako je nastala ta Fatalna ljubav. Ali, Deki, ti, na primjer, za Idi dok si mlad, si imao drvoseču čuvenog i, da kažemo, i svakog narodnog manekena u spotu si nekako proslavio. On se postavio u uspešnu karijeru, bilo gde da se pojavio. Šta se desilo sa čovekom sa drvosečom iz Idi dok si mlad? To, da kažemo, sve moje kolege novinare zanima, ali uvek idemo tu retrospektivu gde je, šta radi i kako danas izgleda. Mislim da više niko ne zna kako izgleda taj čovek iz drvoseča iz Idi dok si mlad. Verujem, mi smo izgubili kontakt. Mi smo snimili, naravno, Idi dok si mlad. Kasnije smo imali nastavak u spotu Dokaz, gde on potpuno drugačije, da kažem, izgleda. Pronašli smo ga, on se umeđu vremeno oženio, ima decu, ima porodicu i dečko nikada nije ni bio u javnom svetu. Ja sam ga pronašao tako što sam otišao da kupim patike u jedan tržni centar. Vidio sam prodavca i rekao sam, ti ćeš da budeš u Cecinom spotu. I rekao, kako ja, kako Ceca, to neka skrivena kamera, šta je ovo? Ja kažem, ne, baš takav drvoseča mi treba kao što si ti. I dobro što sam dobio batina, znaš, kao sad, kažeš prodavcu patika da izlako drvoseča. I okej, on je rekao, nema problema, samo reci gde i kada da budem. I stvarno odradio svoj posao fantastično i to je otišlo u legendu. I posao zvezda. Da. Imamo, naravno, opet vezano za svaki spot ima vezano nešto. Znaš kako sad klinci pregledavaju kadar po kadar, frame po frame i navodno u spotu ima jedan deo gde se felna Rolls-Royce okreće u suprotnom pravcu nego što bi trebalo. To je kao zamerka. I zašto on ulazi sa sekirom kad ga Ceca pokupi u auto? I onda, naravno, imaš dole duhovite komentare, pa nikad se ne zna kod koga ulazi u auto. Pa onda kao... Onda Rolex koji mu daje je Željkov Rolex. Dobro, to je drugo. To je već sve kako treba, po PS-u. Ali glavna zamerka je zašto on ulazi kad kao ga Ceca pozove da uđe u kola, zašto on ulazi sa sekirom, zašto nije bacio sekiru. I čovek je do tad radio kao drvoseča, šta on sad zna, da li će da dobije neki novi posao, neki novi život da uđe ili će morati da nastavi da cepa drva i kod Ceca. A momak koji je u pesmi Ljubav fatalna Nikola, on i dan danas nosi nadimak Nikola fatalni. Da, Nikola fatalni, koji je tamo s dugom kosom i sa prstenjem, danas je porodičan čovek, inače radi, peva, nastupa. Zovu Nikola Fatalnik. I dalje mu je nadimak Fatalnik, kao Nikola, pa Fatalnik na Instagramu, tako da svi su nekako fino prošli nadalje. Šta si ti, Deki, uradio u životu? I ti i vi, Gogo? Da, malo pre da ti ispravim. Koliko si rekao da sam sad uradio spotova? Preko 160, ako piše Niki. 160? Da. Važi. Za 30 godina karijere preko 3000 spotova sam uradio. Ja čitam sa Wikipedije. Dobro, to je na Wikipediji. Režiser srpsko-makedonskog porekla, ja nikakve veze sa Makedonijom nemam. Znači, moji iz Beograda, Vračar, Njegoševa, nikakve veze nemam sa Makedonijom. Tako da, radio sam, živo sam u Makedoniji, ali to je nekako ljudima... Ja sam kratki period radila kao stilista, ali sve to imala sam sreće da sam radila s velikim zvezdama i da je to moj rad nekako ostao upečatljiv i zapamćen. Tako da mi je drago da se to i danas pamti i vrednuje. Ja bih sada vratio na vaš početak rada kada ste počeli sarađivati sa Cecom. To je čuveni koncert na Šmajdanu 1993. godine. To, kad smo došli totalno nepripremljeno, kad sam donijela moje farmerice, jer me Bane stavio 5 do 12 pred zadatak. Dakle, ja sam isto povedena ovim MTV i Madonom, koja nam je svima bila u to vreme inspiracija, uzor. Ponela sam jedne potrgane farmerice i jedan bruskalter na kojem smo našili neko kamenje raznobojno. I to je bilo velika promjena. Ljilja je zalizala kosu i ljudi koji su Cecu znali do tada i to izdanje koje je nabilo Natašu bilo je dijametralno različito, ali je naišlo na veliku, veliku popularnost
i odobravanje publike kad se tako pojavila. Hoćemo pogledamo taj koncert samo. Meni je samo fascinantno na ovom koncertu koja je publika vesela. Ljudi su u ekstazi, na primjer, to danas nema prilike, imamo toliko ljudi veseli na koncertu. Ali ona se tu prvi put pojavila, mislim, nakon dužeg vremena, mislim da... Evo je, ah, vidi ovo. Bože, 30 godina je prošlo do ovoga. Da, i tu malo crvene haljina i svašta. Da, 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 to je sve. Pa za stilistu svakog je sreća kad ima tako zgodnog pevača da radi sa njim, da, klijenta. Idemo i kože momente. Da, da, da. Prosluga. A Deki, kako je došlo do toga da u njih monotoniju baciš tigra? Čija je to ideja? Vidi, posle 30 godina stvarno je teško da se... Mislim da je to bila Željkova ideja. Mislim, ne znam da li se varam ili ne. Da li je bila moja, da li je bila Željkova, ne znam stvarno. Ali uspelo je, dobili smo malog tigrića. Čak su posle i pisale društvene mreže kao šta se dešava sa tim tigrom, pa da li je živ, pa da li nije živ. Znaš, ono nagađanja razna. Pa su čak i iz spota Znam, nema nade, znam, idete, su prodavali stolicu srebrnu na kojoj teca, prodavali su na kupujem prodajem kao spot. A to je kasnije bilo po svim kafićima. Mi smo prvi dobili tu srebrnu stolicu koja je delo nekog čuvenog dizajnera. Ne mogu sada da se setim kako se zvao čovek, ali ona je stvarno prva bila na toj stolici. Kasnije su svi kafići imali kopije te stolice i bile su te srebrne stolice da se nađu. Ali, tako da, kažem ti, svaki spot ima nešto svoje zanimljivo interesantno. Eto, i ta monotonija po tom tigriću i po kocki. Tad mi je opet inspiracija bila Madonna koja je bila u kocki, beloj, onda sam ja želao i da naša najveća zvezda bude u beloj kocki i tako. Ali niste proslavili samo muškarce, već i žene. Tako, na primjer, u spotu Neodoljiv, neumoljiv ima mnogo i žena koje su danas, da kažem, uspešne. Ako se ne varam. Pa da, tada smo sarađivali sa modnom agencijom koja nam je dala svoje top modele. Sandra Maličenko je u spotu Neodoljiv, neumoljiv, Cindy Models. Ivana Bernanika. Ivana Berendika. Berendik, da. Da, Ivana Berendika. I mislim da je Nađa čak... Modelsice, da. Da, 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 da. I kažemo i tu isto ima neke, kažemo, od ovih manekena koje si posle toga isto proslavio. Pa da, tu smo, nekako sam volao da za Cecine spotove reinkarniram, znači iz Ljuba Fatalna sam zvao Nikolu, pošto je taman prošlo dosta vremena da vidimo kako tad izlape i u tom spotu, ali u potpuno drugačijem stylingu. Tako da je to sve zanimljivo, interesantno. Svaki taj, da kažem, izazov smo rešili potpuno drugačije i potpuno je predstavljali. Paš ono što je Goga rekla, mnogo je zgodna za transformaciju, trpi svaku vrstu transformacije i vrlo lako ulazi iz uloge u ulogu. Iako je vedra i duhovita i jako je lako raditi sa njom. To je također veoma lepo kad je neko prijatan, ne doživljava sebe tako ozbiljno, već je jako djetinjasta. Ceca je toliko... čak i detinjasta, da unosi tu vrstu zabave na posao i sam čin rada vam je prijatno i lakši. Mnogo se smijemo. Mislim, meni je lepo sa Cecom što se uvek smijemo. Se posuđali nekada možda, dok se radi? Ne, ne, ne. Nema rafte. Jo, pa zbog čega? Nema, tu dišemo kao jedan, vidi, dragi moj. Ti si mlada generacija, mi koji smo old school, mi itekako znamo da plivamo u ovom moru i nema potrebe da se svađamo. Sve ide smooth and easy. Čekaj, a za dokaz, kako je došlo do one čuvene kada ona kao puca, da kažemo, u ljubavnicu svog partnera? Da, scenariju, to mi je Željko pomogao za scenariju. Hteo sam da bude kao kriminalistički film i trebalo je da se nastavi. Dokaz je trebao da ima svoj treći nastavak, međutim, to se nikada nije dogodilo. Zbog čega? Koji je bio jako, pa zbog niza okolnosti koje su sledile kasnije, ali imao je fantastičan nastavak. Cijela priča je trebala da doživi neverovatan rasplet. Otkrinam. Možda ćete i da vidite u nekom. Možda uzmemo neku pesmu koja je iz tog doba, pa napravimo...
sada novi remake, da, novi spot i da prikažemo to što smo želeli u nastavku dokaza. E, deveta epizoda koju smo pogledali malo pre nosi naziv Beč, pa bih ja volao da vidite kako se to, da kažemo, i Ceca i porodica zabavljali u Beču tokom jednog koncerta i Anastasinog koncerta koji je bio tamo. Ona mene stalno kritikuje i kaže da sam ja jako direktna. Razumeš? I da ne brinemo tuđim tananim osjećanjima. Da, previše si direktna nekako. Znači, 500 puta sam telo u zemlju propadno. Što? Anastasija. Rekla sam Lidi, ako mi za nazad, je, znaš Rudi, ako mi za nazad bude mnogo hladno, pošto se razduvao vetar, ja kažem Lidija, gde su oni konji, vrani i kočija do hotela? Ne pitam koliko košta. Nije ih bilo, hladno i konjima, verovatno. Smrzli smo se. Pa da, pa kako imamo nedovršena posla. Pa znaš šta, velika smo porodica, svima dok ono izabereš poklon, svi nešto očekuju. I ovaj, i prirodno je da očekuju. Ja uvek očekujem, ali retko kad dobijem. To nije istina. Samo sam je čekala. Znači, uvek je. Samo sam je čekala. Uvek je i nešto kupim i donesem. Istina je to. Šalim se ja. Ja isto. I Lidija, da. Dobro, vas dve, ali ima još članova porodice. Sjećaš se kada sam bila mala ja, kada sam... Sad se toga setila. Upravo, da me sad asociralo na to. Pošalji šofera. Kad me terali, da idemo žito rađe, ja znaš da sam ja gradsko dete uvijek bila. Wow. I da, je Veljko Rado išao, nije teo se vraća, da sam ja jako voljela da budem u Beogradu. Pa dobro, on za razliku od tebe obožavao selo. I kad odem, i kad odem u Žitorađe, ovaj, čim stignem... U Žitorađu. U Žitorađu, dobro. I ovaj... I baba mi kao, jel ti sve ono da mi bude super, da mi bude lepo, ja njoj sve da, lepo mi je vamo tamo. Hoću samo pozovem mamu na kratko, nedostaje mi. I sećam se tačno, popnem se, pošto sam bila mala. Znaš da fiksni stoji tamo na onom šanku. Da. Ja se popnem na stolicu, pozovem te krišom i kažem, mama, ti meni kažeš, kako ti je taso, jel uživate, jel ti lepo? A ja kažem, da, lepo mi je, da me baba čuje i onda kažem, pa šalji šofera po mene brzo. Jeste. Da baba ne čuje da ne uvredi babu. Pošalji šofera brzo po mene. Jesi me čula? Jesi me čula? Odmah danas. Je li zaista Ceca uvek direktna ili nije direktna? Molim? Je li Ceca zaista uvek direktna ili nije direktna? Kao je rekla Anastasija sa početka priloga. Pa, onoliko koliko je ja poznam iz mog iskustva je direktna i vrlo otvorena i srdačna, tako da direktna je. Ti, Deki? Naravno da je direktno. Pa, mislim, nema šta, nema tu mnogo. Ma koliko govorili za bliznice, te bliznice su ovakvi, te onakvi. Vrlo su mi direktni, vrlo mi to znamo da sečemo. Pogotovo ti naši poznaci su opasni. Ja imam klešta, ona ima bodlju. Tako da, ovaj, vrlo lako mi to sečemo odmah u startu. Mene je stalno, da kažem, savjetovala, apropo te zaljubljenosti. Kaže, ti si prenežna. Ja bih to... Presekla strogo, kao ti si, kaže, ti si preromantična, prenežna u tom pogledu, kaže, ma ne bih ja tako, kaže, ja bi to bila strožija, da. Sada zapitam, kako se izgleda taj, da kažemo, najlepša ljubavna priča na Balkanu, Željko i Ceca? Bili ste svedoci? Bili smo svedoci, da. Prelepo je to bilo. Nikada neću zaboraviti kada obično odemo kod Cece i ona se tako ušaška i sedne njemu zagrlje i na istoj sofi. I to je stvarno nekako bilo harmonično, lepo. Osjetilo se da je to ono pravo i svi smo mi poželili da jednog dana imamo tako nekog moćnog iza sebe i da budemo nekako sigurni. Je se Željko mešao u spotove koje je ona snimala? Ne, to je, vidi, mi se dogovaramo, ja kažem šta sam osmislio, naravno on mi pomogne, doda neku ideju, kaže nešto i kaže zovite me da pogledam kada bude gotovo. Ne dolazi, ne pita ništa, ne, znači, uradimo sve, ja donesem, tada je bio VHS, nosila se da se pogleda
Na VHS-u nije bilo kao danas, pošaljim i vi transfer. Tako da, ne, sve je mnogo smešno. Danas ove mlade generacije nemaju pojma koliko je to nekada imalo draž, koliko je to nekada bilo divno, koliko se nekada iščekivalo. Sada bitno je da pevačica dođe na svoj set, da ona uradi 796.000 selfija, da to odmah ide sve u etar i ništa, nema nikakvog neizvesnosti, nema nikakvog uzbuđenja. Ono, ti snimaš... Pa to, da li će da bude u nekim novinama, neće biti u nekim novinama, ne zna se šta se snimalo, čeka se, kritika. Pališ televizor, da, pališ televizor, čekaš premijeru, gde će biti, na kojoj televiziji, pa čekaš da bude hit dana, da bi ponovo video. Znači, ima neke neizvesnosti, ovo sad je potpuno devalvirano sve, ali nije bitno. U svakom slučaju, mnogo mi je pomagao sa savetima, pošto ja sam vrlo rano ostao bez oca i ja sam imao tu neku drugu vrstu podrške u njemu, u tome da to što sam zamislio da treba da izguram, da ceca mora da bude sofisticirana, seksi, ništa nije branio, baš i volao da vidi svoju voljenu u najmoćnijem i u najlepšem mogućem izdanju, a da to bude seksi i sofisticirano. I negde velika, da kažem, velika podrška u celom tom našem, bez mešanja, bez nekih svojih ono kao želja, nego eto savetima i nekim možda doradom scenarija je pomagao. A što je bilo ošišano kratko, da kažem, uđi dok si mlad? Ta priča oko ćelavosti, ošišanosti, šta se tu dešavalo? Daj, molim te, to su sve priče, pa nagađanja, pa te ovo, pa te ono. Jednostavno, tad je bio modern minival u to vreme i jednostavno pretaralo se sa količinom minivala da se, znaš, ti su te li budu Whitney Houston, ceci ima po prirodi tanku, svilenkastu kosicu, preterali su se tim minivalom i jednostavno kosa morala se ošišati na kratko da bi se obnovila, da bi se lepo regenerisala. Predivno je to stajalo. Svi koji su videli tako kratko ošišano, rekli su, wow, bravo. U tom momentu se desio jedan divan mali beli maltezer. Uradili smo set divnih fotografija za naslovnu stranu časopisa Nada. Tad je izlazila, jo majko, to je bilo pre 700 žiliona godina. Izlazio taj časopis Nada. Uradili smo divnu naslovnu stranu sa tim malim maltezerom. Da ona imala neki crveni Dolce & Gabbana kao korset i neku brojanicu. Tad se počela Dolce & Gabbana pravi te brojanice. I ta kratka kosica. I svi su izgotivili nenormalno sa tom kratkom kosicom. I onda kreću... Ne tada. Tada nije bilo toliko zle krvi. To je kasnije krenulo ošišano zbog ovoga. Gluposti. Mislim, kapiraš, znači potpuno benigni jedan moment gde se eto samo u frizerskom salonu pretrvalo sa tom količinom minivala i morala je kosa da se ošiša da bi bila zdrava. Dobro, da li je nekad nešto, da kažemo, obrisava neki kadar, tražava se obriše, uništi? Ne, ja najviše volim da radim sa njom. Doneseš spot, bravo, dekice, divno, ostali su ukućeni po zovu. Meni, kad mi kaže Veljko, Svetlana, mnogo si lepa, super. Znači, to je znak da je sve kako treba. Tako da, ja nemam te momente. To ove nove generacije pevača, ona sve gleda na aplikacijama, na Instagramima, na Googlovima, konsultuje, gleda, menja. Ovaj kadar ovde, ja nisam ovde. Ovde poluprofil. Sim stovale. Aman! Uvredljivo je da ti meni posle 30 godina, tolike sam zvezde napravio, radio sam sa tolikim zvezdama, ti meni govoriš, znaš ovde iz ovog ugla, nisam trebala ova... Mislim, devojčica, ajde smiri se. Ali dekaj, ti si prvi lansirao te filtere i to sve danas što imamo na Instagramu i svemu, ti si... A nekada nisu imali filtere. Evo viš sad kako su spotovi stari bledi, svetli. Da, da. Jer tad nije bilo filtera, nije bilo kao sada skin filter, ovaj filter, onaj filter, te ova aplikacija, tamo. Znači, to nije bilo. Ja sam rodonačelnik FaceApp-a, to što se me nekada radio s pomoć štapa i kanapa, to danas jednim klikom uradiš na FaceApp-u, ali... Dobro, šta da se radi. Zanimljivo da ste tada, da kažemo, veštačke nokte pravili od pakovanja pavlake. Da, ceci za... Ceci, kad smo teli da ima mačkaste nokte, rukavice i da veliki crni nokti, nemaš ti tada to da kupiš, nema to da se izliva, pa da se nije bilo vremena, nego od pavlake se iseče lepo dugačak nokat, idemo crni lak preko toga, probuši se rukavica, opa, zalepi se lepo ovde sa selotejpom, kroz rukavicu i da vidiš kako je nokti, perfektni. Idemo sad naredni prilog.
Pitali smo građane Srbije koji je njihov omiljeni cecini spot i styling i evo što su oni rekli. Kada karte bacim na sto, palim sveću da... Muzika se sluša, ali i gleda. Za neki od najatraktivnijih spotova u cecinoj karijeri zaslužan je Dejan Milićević. Njegova i cecina saradnja datira još s početka pevačicine karijere, kada su zajedno produkcijski pomerali granice. Pitali smo Beograđane koji cecin spot im je omiljeni i u kakvom izdanju bi voleli da je vide u nekom od narednih spotova na novom albumu. Iskreno nemam baš omiljenih, ali su mi nekako draži ovi stari spotovi. Da bude na nekom prirodnom otvorenom mestu, negde u prirodi možda. Spot je veoma bitan. Bitno je da prati priču, da prati tekst i smisao te pesme. Pazi s kime spavaš. Posviđa mi se ta pesma i lepi spot. Idi dok si mlad. Jako je interesantan spot, na emotivnoj bazi je rađen i jako je prijatan, pogotovo za naš žene. S obzirom da je ceca u pitanju, očekujemo neku senzaciju, na primjer poput Britney Spears, što da ne. Volim onaj njen prvobitan izgled od devojčurka, onog, znate, sećate se njenih prvih spotova, tu mi je bila fascinantna. Možda sam ja preveliki klasičar, nemojte zameriti, ali meni simpatičniji možda. Ovo sad sve savremeno negde... Previše mi je nekako kompjuterski, ne znam kako da vam objasnim. Nema mi onog prirodnog šarma. Grome moje, ono, lepi grome moje, to mi je iskreno. Ako i sad, top. Meni turbulentno. Nekako urađenje, onako, volim to tako. Nešto malo je drugačije od ostalih. I onda mi se sviđu. Isto kao i do sad. Nekako uvek je sređen, uvek ima zanimljiv spot, tako da kao sad. Znate vi koje bi to bila gledanost? Ceca promenila boju kose, ceca ovo, ceca ono. Lele, pa znate vi šta bi to bilo? Pa mislim, normalno, kako i da ne bi. S obzirom da je crna već dugo da bude plava ili... Ne, još bolje crvena. To bi bio bum! Kako vi komentarišete anketu? Po meni genijalna anketa što. Da, on kogo? Kako komentarišemo anketu? Anketa, pa anketa... Retko se mogu slučajni prolaznici naći za još malo više komentara, ali ovaj dečko na kraju bio jako duhovit i sama anketa je duhovita. Dečko, mislim, na kraju koji je rekao, ajde. Dajte da bude plava, dajte da bude crvena. Da vidimo u drugačijem izdanju. Jeste, jer ja isto gledam kad nekad sad stilisti rade javne ličnosti, nekada idu pošto poto u velike promjene i mislim da to čak i nije dobro, zato što neko, ajde sad si, daj sad budi plav, daj sad budi ovo. Nekad treba razmišljati da ne odeš daleko od suštine osobe koju radiš. I svaka promjena ne znači da je automatski i dobra ako je velika promjena. Možda samo treba raditi i slušati do koje mere možeš tu istu osobu da je maksimalno izvučiš iz nje. Ugradiš, a da ne odeš od njene suštine. Da, da. E, sada vas pitam, koja je najveća laž koju ste čuli od ceci? Najveća laž u ceci koju smo čuli. Teško pitanje. Da, ne, zaista ne znam. Laž u ceci. Pročitali na... Pa dobro, to smo već rešili, ta laž da je još išao ne znam ko, blava. Znači to... Da li sam čuo još nešto? Ja ne znam, ja generalno uopšte ne pratim te rekla kazala, tako da ne mogu ni ne odgovorim tačno na to pitanje, ali možda ovo sa kosom, a Deki pogotovo zna da to nije istina. Ma dobro, to je čista glupost, nego je... Da, ne, zaista ne znam. Pazi, posle 30 godina toliko sam se naslušao o svima, znaš kao... Posle 3000 spotova i 3000 klijena, ne 3000, ali ajde da je bilo 1500 klijenata i tih 3000 spotova, znaš, ne možeš ti sada, o svakom ti čuješ sve i svašta, ali da baš nešto da me potreslo, mislim, svašta ljudi pričaju, ali to što pričaju nećemo se baviti time. A baš da sam čuo nešto da je onako,
bombastična laž i nisam. S kim je bilo najteže sarađivati? Meni je easy, ja sa svima super sarađujem, nego moj organizator je nadrljao od labuda ovaj secinog spota. Znači... Su živi labuda? Da, moj, znači, ne, kako budu živi, bilo pre, u pre dva veka. A mislim? Ovaj, labudovi su ga toliko kljucali u vrat. On je, mučenik, morao da ode kod Vuka Bojovića u zoološki vrt i da uzme dva... Ja nisam znao da su to zle životinje. Znači, kao dva labuda pa kao nešto formiraju srce, pa ono... To su jedni bezobrazni, jedne ptičurine, pregadne koje u sredi ne vole ljude. Oni samo hoće da klopaju i dođu kod tebe, daj hranu i ako ne daš, oni su agresivne. To su jako agresivne životinje. Oni su toliko kljucali u vrat tog mog organizatora koji ih je vozio golf dvojku i stavio ih je, spustio sedište i stavio ih je pozadi u golf dvojku da ih preveze do lokacije gde smo snimali, do filmskog studija gore u Avali. I oni su ga toliko sve vreme kljucali u vrat da čovek je došao ovako sa podlivima ovde. Ja kažem, maco, šta ti je to? Mislio sam da im imao burnu noć. Ja kažem, maco, šta ti je to na vratu? Kaže, kljucali me labudovi. I kažem, ove ptičurine, kaže, da, ja životinje volim više nego ljudi. Odmah to da se zna. Ali, ovi labudovi su stvarno bili nesnosni. I onda, naravno, mužjak i ženka i stavimo ih mi da plivaju. Nismo ih povređivali tokom spota. Doneli smo sve što labud sme da jede, da ih podmićujemo tamo mito i korupcija na snimanju. Pustili ih da plivaju, ogroman bazen napravljen za njih. Bla, bla. Oni idu i sad... Neće uopšte, nervozni su, neće uopšte da izviju glave gore. Sve vreme dole, dg, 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 pa malo gore. Pa dg, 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 zaroni, pa glava gore. I neće da digne glavu. Ja kažem, osjeća neko da kaže ovim nesnosnim ptičurinama da malo glave gore, da mi malo poziraju, trebaju mi za kadar. Ma jok, oni rone sve vreme. I onda je usledilo mit i korupciji. Naravno, svi padnu kad im dobru hranu spremiš. I tako. Ej, prezvukoviti ste i prezanimljivi. Ja bih mnogo što da vas pitam, ali moralo da imam emisiju. Hvala vam mnogo što ste bili večeras moji gosti. Hvala tebi. Hvala. Evo, ti si nas vratio jedno 30 godina unatrag. Da, vratio si nas time machine, ali tu smo, ne damo se. Ali, eto, tu smo. Hvala vam mnogo. Hvala vam, dragi gledalci. Vidimo se 7 dana, a vi i dalje ostanete uz Blitz televiziju. Doviđenje.